Kupila sam 3 litre kravljeg mleka od farmera na selu, a vi ako ne možete nađete kravlje mleko od farmera da kupite, možete koristiti i kupovno mleko sa većim procentom masti. Sipat ću mleko u jednu dublju šerpu. Koristim šerpu u kojoj se mleko neće zalepiti za dno prilikom kuvanja. Šerpu sa mlekom stavljam na šporet, uključujem ringlu i sačekat ću da mleko proključa. I evo, mleko je proključalo i sada ću dodati 75 ml domaćeg jabukovog sirćeta. I odmah ćemo promešati. Vidite kako se već zgrušnjava i pravi se sir. Na 3 litre mleka stavit ću jednu supenu kašiku soli i sve ću isto to promešati i nastaviti da kuvam ovako 10 minuta. Dok se mleko kuva, ovde sam pripremila gde ćemo procediti naš sir, jednu dublju šerpu, cediljku i duplu gazu veličine 1 metar. I nakon 10 minuta kuvanja sklonit ću mleko sa šporeta. I sada ćemo procediti. I sada ćemo uviti sir u gazu. I ovako ostaviti i pritisnuti i sačekati da se još malo procedi. Zatim ću cediljku sa sirom prebaciti u drugu šerpu, a surutku nemojte bacati, nju popite. I pritisnut ću sir sa balonom od 5 litara vode, da se sir bolje ocedi. I ovako ću ostaviti da odstoji sir nekoliko sati. I nakon 4 sata stajanja sklonit ćemo flašu i sada ćemo vidjeti kako izgleda naš sir. I evo, izvadit ću ga iz gaze. I dragi prijatelji, greškom nije snimljena scena kada sečemo sir, ali evo ja ću sada iseći pa da vidite kako on izgleda. Pogledajte kako je odličan, fantastičan. Videli ste kako se veoma lako i brzo priprema, a vi znate šta jedete, bez dodatnih aditiva i dodatne hemije. I pokazat ću vam sada kako da čuvate sir. Uzmete ovako, isečene kriške i stavite u teglu. Sada mi treba surutka i nju ću zasoliti. Stavit ću 2 kašičice soli, pa ću to promešati. I sada ću surutku sipati u teglu. Ovako do vrha. I sada ću zatvoriti teglu i čuvate teglu u frižideru i uživate u ovom fantastičnom siru. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite komentar. Prijatno!